zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati šta sam izmenio na policijskoj stanici, pa krenimo. Inače, ovaj deo sam rekonstruisao, malo sam ga popravljao. I sad nekako mnogo lepše izgleda ovo ovde, zar ne? Ok, sada hoću da vam pokažem. Ovdje, tu sam malo zaklopio i tu sam dodao kocku i tu, jer tu je prepalilo i samo još tu treba da dodam. Dobro. I ono što je glavno što sam dodao, to je kancelariju šefa policije. Tu je ovaj helikopter koji je, ovo je žuti helikopter. I malo sam pričvrstio taj zadnji deo. Znači tu imamo televizor i na ovom stolu je neki papir, dokument. Tu je jedna fotelja, a tu je gradonačelnik. I pišite u komentarima da li da promenim ikonu kanala u ovog gradonačelnika. Ili ću napraviti anketu za to. Evo pogledajte zatvor od iza sada. To je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video sviđa, lajkujte i zapratite me. Vidimo se u idućem videu, a do tada zdravo i doviđenja.